nego što krenemo, kao što je i običaj red, želim da zahvalim Hotelu Park. Gospodine Novakov, izvolite. Znate, kad ste u ovom poslu i kad se bavite ugostiteljstvom i hotelijerstvom i shvatite da gde god otputujete, svuda imate nešto da probate, a kad ljudi dođu kod nas, oni eventualno mogu da probaju neku gomilu mesa ili nekakav podranac ili kupus, a imamo takvu istoriju, zašto ne bismo radili nešto malo i na edukaciji naših ljudi, a boga mi je da malo promovišemo sopstvenu zemlju, da ljudi koji dođu iz okruženja, gostuju kod nas, probaju nešto specifično. To je načelna ideja, gospodin Negovan će nas zajedno voditi kroz ovo veče i nadam se da ćete uživati. Dobro nam došli još jedan put. Mi smo krenuli sa rakijama. Pijemo dve vrste rakije, mednicu i šljivovicu prepečenicu. Večeras je stara rakija, zamislite, opet dame proizvode. Vlasnica kompanije je lepa dama na roll-upu, Tatjana Miletić. Naša kompanija je osnovana 2005. godine i jako je bilo teško izboriti se na ovom tržištu sa tolikim muškarcima, ali uspeli smo. Ono što bi svakako želeo da kažem da je Fruška Gora, odakle ja dolazim, i moja vinarija, i dan danas jedno sjajno područje i podneblje za gajanje vinograda i proizvodnju dobrog vina. Mi večeras treba da se družimo, da naša Nepca osete lepotu maestra iz Caribroda, ovog kuvara, i da osetimo ove fine rakije i mačkova vina. Evo, pozivam vas da uživate u, verujem, dobrom vinu. Ono što ćete probati uz glavni meni, to je Merlot i jedan božanstveni kuve, ali o tome će reći naš prijatelj vinarija Veritas i gospodin Slobo Bošković. Drago nam je da možemo da prezentujemo nešto od ovih naših proizvoda večeras. Kao što je rekao Negovan, probali ste Sauvignon Blanc i neko je već probao i Rosé, neko nije još, ali imat će šansu. Pored toga još jedno naše vino, znači Merlot, i naš kuve koji predstavlja kupažu Caberneta i Merlota, ujedno barikirano, odležavalo je u novim hrastovim buradima. To je jedna naša paleta vina koju ćete imati prilike da probate. Svako vino ide uz određenu hranu, pa ćete tako uz naredne postavke hrane, dakle crvena mesa, imati prilike da probate crvena vina, naš Merlot i kuve, i nadam se da ćete svi u tome uživati. Hvala vam. Hvala vam. Celu večerašnju gastronomsku priču ćemo završiti sa desertima, sa poslasticama. Najbolje ide Bermet, jedino vino iz Srbije koje je bilo prisutno na dvoru Marije Terezije i čovek koji je sam od sebe, odnosno od tog vina, napravio brend u Srbiji, Aleks. Priča o Bermetu datira jedno 400 godina unazad. To je jedna zaista divna priča o Fruškoj Gori i o Bermetu. A Bermet je bio i na Titaniku u vinskoj karti. Jedna lepa priča, vi ćete to kasnije probati. U ovom Bermetu, gde sam ja evropski, srpski i kraljevski šampion, imate 22 začinske trave. Piće bogova sa obronaka Fruške Gore,
da vam kažem, to je jedan afrodizijak. Nije bez veze Marija Terezija 12 dece izrodila. U to ime u zdravlje. Vinarija vinu i pre nego što dalje nastavljam, bih samo zamolio da moj prijatelj i naš prijatelj Miroljub Bondratović vas pozdravi i da vam kaže a šta smo mi to sve pili, šta sve još možete piti. Znači počinjemo od Sauvignona, Chardonnaya i italijanskog Rieslinga od belih, a od crvenih sorti imamo Pinot Noir, to je crni burgundac i Frankovku. Vrlo je bitno zašto naglašavam Frankovku, jer Frankovka je sorta, mi je malo svojatamo kao da je naša autohtona sorta, ali u stvari razlog je taj što ona uspeva, vrlo dobro uspeva na Fruškoj gori. Eto, ostalo je na tome da uživate i da pijete naše ime. U ime svih nas, hvala vam puno, pozdravljam vas i uživajte.